Posle kratke pauze ovog vikenda nastavlja se prvenstvo druge muške košarkaške lige. Odmah na startu igra se derbi sezone. Košarkaši Pirota ugostiće subotički Spartak. Biće to duel dve prvoplasirane ekipe. U sezoni respiratornih bolesti nekoliko naših košarkaša je van trenažnog procesa. Bez obzira na to, trener Milovanović veruje da će njegovi igrači pružiti maksimum i pobedom osigurati prvo mesto. Spartak je pojačan, normalno u zadnje dva kole su doveli Jugovića koji je jedan ozbiljan igrač u ovoj našoj konkurenciji. Mi ćemo dati, kako bih rekao, normalno sve od sebe, probaćemo da odigramo na svom maksimumu sa ovim što budemo imali. Trenutno ne znamo kakva je situacija, imamo, kao što ste u najavi rekli, oko tih respiratornih stvari. Baš ćemo da se potrudimo, ovi koji budu igrali igraće na svom maksimumu, to ne sumnjam. Gosti su željni revanša, pojačani pred ovaj susret, pa izabranici Zorana Milovanovića neće imati lak posao. Važan faktor mogu da budu navijači sa tribina. Pa upravo tako. Evo, baš je i vreme i praznika i odmora i raspusta, tako da baš bih pozvao navijače, treba će nam svaki, ono što znam je da će igrati i kadeti naši, sigurno će igrati, tako da će imati šta da vide. Dušan Filipović u ime saigrača obećava da će i pored otežavajućih okolnosti svi pružiti svoj maksimum i pokušati po drugi put u sezoni da pobede odličnu ekipu Spartaka. Naravno, uz navijače će to biti mnogo lakše. Oni su promenili trenera, promenili jednog igrača, nije to ista ekipa kao što je bilo u Subotici gde smo ih pobedili. Kao što ste rekli, još jedna utakmica za nas, kao što je već trener rekao, ovom pobedom bi se opet našli na prvom mestu lige, to bi bilo jako lepo, daćemo 120% da probamo da dobijemo tu utakmicu i pozvao bih navijače da dođu u što većem broju, jer znate da kad je hala kej puna da dajemo 120% i da igramo onaj šesti igrač publika. Utakmica košarkaški klub Pirot Spartak Office Shoes igra se u hali Kej sutra od 18 sati. Ulaz je besplatan, pa je otvoren poziv za sve navijače da dođu i pomognu košarkašima Pirota da zabeleže novu pobedu.